Mastersom u Londonu i triumfom Bugarina Igora Dimitrova zatvorena je teniska sezona tokom koje, za razliku od prethodnih, srpski tenis nije imao mnogo uspeha. I to bi bila tačna konstatacija ako bismo godinu za nama gledali kroz prizmu najboljeg srpskog sportiste svih vremena. Novak Đoković, žargonski rečeno, navukao nas je na najveće trofeje i na svoj teniski ples preko malih ekrana, do te mere da su mnogi, kada je odlučio da napravi pauzu, odlučili da se i oni odmore od tenisa. I s tim u vezi, kako rekoh, srpski tenis po završetku godine ne može da se pohvali nekim posebnim rezultatom. Međutim, da li je baš tako? Ako 2017. pogledamo iz malo drugačijeg ugla, shvatit ćemo da Srbija prvi put u istoriji na kraju godine među prvih 100 igrača ima čak petoricu tenisera. Filip Krajinović, Viktor Trojicki, Dušan Lajović i Laslo Đere, pored naravno Novaka, zaslužili su da se njihova imena nađu među najboljim svetskim igračima. To je zasigurno mesto i Janku Tipsaraviću, koji je sezonu završio na 106. poziciji. Bilo kako bilo, mišljenje o teniskoj sezoni za nama i naravno onome što nam već koliko za par dana predstoji, čućemo od bivšeg selektora Davis Cup reprezentacije Bogdana Obradovića. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Gospodine Obradoviću, dobroveče vama. Dobroveče. Evo, hajde da emisiju počnemo kratkom analizom prethodne sezone u globalu. U rezultatskom smislu u godinu je negde obeležio veliki povratak Nadala i Federera i pomalo, ajde da kažemo, neočekivan triumf Dimitrova na završnom Mastersu. S druge strane, tu je bio i veliki broj povreda, da kažemo, glavnih igrača. Sem Novaka, tu su bili i Marin, i Šikori, i Vavrinka, i Ramić. Slažem se. Prvo, hoću momcima da čestitam zaista i opšte generalno našem sportu u ovoj godini, jer ja sam, pored ostalog, sada evo, kao bivši selektor, ipak više volim da se zovem kao budući. Evo, očekujem da se ponovo angažujem. U budućnosti, naravno, uvek sam bio ambiciozan kao potpredsednik Olimpijskog komiteta. Hoću da kažem da čestitam svim našim sportistima. Naravno, hoću posebno da čestitam teniserima, jer mislim da su napravili sjajan rezultat, bez obzira na to što se Novak, da kažem, odmorio i šta se sve dešavalo i sa Jankom i sa Viktorom i tako dalje. Ovo što ste sada rekli jeste činjenica petorice, ovo Janko je na vratima, znači praktično šestorica Srba su prvih 100 na svetu. Ja moram da kažem da je moj san ispunjen, bez obzira na sve. Mi moramo da budemo svesni činjenice koliko zemalja se bavi tenisom. Ovo je jedan fantastičan rezultat. S druge strane, naravno, svi znamo da su dvojica praktično i napravili najveću pometnju u ovoj sezoni, to jesu Andy Murray i Novak Đoković, od kojih se očekivalo da bude sudar Titana u smislu onoga što su radili u prethodnim sezonama, ne znam, Federer i Rafa Nadal po određenim fazama, onda Rafa zajedno sa Novakom i Federer sa Novakom u svim tim kombinacijama se onda pojavio, naravno, Andy Murray. I tako je krenulo negde bilo u Dohi, a onda se sve... I ovo je trebalo da bude ta sezona, da kažem, Andy Murray, Novaka Đoković, da jure to mesto broj 1, ko će duže biti i tako dalje. Ali kažem, u svakom slučaju, mislim da je ovo što je i napisano zaista dobro i onako i lepo zvuče, to je da će se naši ljudi malo odmoriti i da kažem zaželiti tenisa. I evo sad u ovoj sezoni petorica, to je šestorica momaka prvih 100, što znači na velikim turnirima oni će učestvovati. To će naši navijači i Srbi širom sveta imati prilike da gledaju i mislim da će se ove sezone sad sledeće nagledati dosta dobrog tenisa. I drugo, hoću čestiti meni tom polufinalu iz srpskog Davis Cup tima, fantastičan rezultat, ni to ne smemo da zaboravimo. Dobro, ajde da prokomentarišemo malo pre nego što pređemo na naše tenisere, konkretno Nadala i Federera. Mogu li oni da ponove godinu koju su imali? Dakle, Federer je negde rekao da ne očekuje baš kad se vrate svi ovi teniseri koje smo nabrali da će osvojiti toliko titula koliko 2017. Pa mislim da je Federer realan, ali opet ja moram da kažem ono nekoj zoni onoga da... On je nekako jedan izuzetno dobar marketing sam sebi. Ja moram da kažem da je on za mene onako jedan klasičan švajcarac. Kada mu se otvore karte, onda je on, nazovim mu Fini, i govori u jednom pozitivnom smislu o svojim protivnicima, ali sa druge strane nije takav kada ga momci malo pritisnu, onda je malo neprijatniji. Nije toliko, da kažem, ovaj, jel ti je nazovi društveni i toliko pozitivan. Tako da s te strane, ok, sve je on to simpatično rekao, znamo mi vrlo dobro Federera, bar mi iz tenisa ga znamo, otvorili su mu se karti, on je to iskoristio, ali s druge strane opet želi na neki način malo šarmantno i to da kaže da nije on to baš toliko zaslužio, ali eto, kad se već desila takva situacija, on je iskoristio to i nije očekivao još tih titula.
ali Bože moj, eto, uspio da ih osvoji, pa će prikačiti još neku zvezdicu sebe. U svakom slučaju, on je veliki igrač, mi ga izuzetno poštujemo i cenimo. Jedino što nam je u nekim fazama bilo krivo, to je da kad su i naši momci pravili ozbiljne rezultate na prvom mestu, Novak nije on baš umeo da nađe te prave reči hvale, kakve nalaze za sebe. Tako je. Ali je popravio, moramo da kažemo i to, popravio je negde taj bekend koji mu je bio jako problematičan. Negde čini se da ranije ulazi u taj bekend i koristi ga kao oružje za razliku od prethodnih sezona gde ga je samo koristio kao odrombeno. Pa ja ono što kao stručnjak mogu da vidim sa te strane da je igrao poprilično dosta i rizično sa te njegove bekend strane, što mu je naravno i uspevalo i to je to. Ali opet kažem, nije imao baš sa kim da se suoči i na taj način, kažem, ovim top momcima koji znaju tu njegovu slabu tačku i da iskoriste u svoju korist, naravno, njih nije bilo na sceni. Tako da kažem, s te strane, zaista svaka čast Federeru, ali ako su ovi momci top, što govorimo o Andy Mariju, Novaku Đokoviću, teško da bi bio tu gde jeste u ovom trenutku, bez obzira na to što je napravio fantastične rezultate. Što se Rafe tiče? Pa mislim da sa Rafom je nešto što je meni zaista jedna vrlo, vrlo šokantna stvar, a to je da je osvojio tu njegovu 10. titulu Roland Garrosu, što je za mene zaista, ja sam Tonio, s kojim se veliki prijatelj naravno čestitao i tako dalje. To je stvarno nešto što je fantastično. Neverovatno razmišljati o nekome da uopšte možete da osvojite 10 takvih titula na tako jednom turniru ili da kažem jednom takvom svetskom prvenstvu, mislim na zemlji, to je zaista nešto neverovatno. U jednoj karijeri da igrač stavi iza sebe tih 10 titula, to je neverovatno. To pričamo već u domenu toga da ste prvaci sveta, ne znam, 10 puta zaredom u košarci ili u fudbalu i naravno ili da osvajate olimpijske medalje na, ne znam, 5 olimpijada zaredom, sve zlatne, ili da ste na Tour de France, recimo, isto tako osvojite 10 titula. To je stvarno nešto fantastično. Zaista svaka čast Rafi, izuzetan sportista. Ono što moram da kažem, ono što ja naravno imam za informaciju, on ima i dalje velike probleme s njegovim zdravljem. Upravo to sam hteo da vas pitam. Dakle, ta njegova povreda sa kolenom čak i kaže da će propustiti možda Australiju. Ja ne znam kako on uopšte funkcioniše. Ja znam čak i neke pojedinosti. Ja sam s nekim lekarima iz njegovog tima razgovarao, pričao, smo imali neke potrebe za nekim konsultacijama sa tim stručnjacima. To je zaista neverovatno. I velike sam opet, kažem, prijatelj sa Tonijem, gde mi on je otkrio neki, ajde, kažem, tajne. Govorimo o njegovom dosadašnjem treneru. O njegovom dosadašnjem treneru. Mislim da je on i dalje tu. Bez obzira na to, oni su zajednički otvorili svoju tenisku akademiju, tako da Toni više hoće da bude kod kuće, ali bit će on i dalje uz Rafu i ja ne sumnjam da oni neće do kraja završiti njihovu misiju zajednički. Neverovatan je borac, to stvarno mora da se prizna i vrlo je korektan što se tiče nekih izjava. Rafa je taj pravi. Skoro je imao izjavu vezano za Đoković i za Federer. Rafa i kad je imao mečeve da je ono baš da mu je bilo teško, naravno svako kad gubi mu je teško, ali nema tu vrstu karaktera kako ima Federer i mi ga zaista iz sveta tenisa zato i izuzetno cenimo. Dobro, da pređemo na naše igrače. Dakle, kada ocenjujemo godinu za nama, 5 igrača u prvih 100. I Janko je tu sigurno mesto u prvih 100. Sticajem okolnosti nije tu gde bi trebalo da bude, s obzirom na povredu i tako dalje i tako dalje. Kako biste vi ocenili tu godinu generalno? Ogroman uspeh srpskog tenisa. Jeste li očekivali da može da dođe do toga da 5 igrača bude u... Pa ja mogu da kažem da sam sanjao o tome i radili smo na tome. Govorimo o igračima koji su praktično svi u Davis Cup reprezentaciji Srbije i to je ta neka, da kažem, 2006. godina kad sam ja krenuo sa momcima u tu misiju. Tako da evo, ta misija se i dalje nastavlja, da kažem, u jednom pozitivnom toku, a naravno reprezentacija u ogromnoj meri je doprinela i zajedno, moram da pohvalim rad Teniskog saveza Srbije, ka tome da su momci napravili svoje individualne rezultate. I moram da pohvalim naravno i naši juniori Olgo Danilovića, Miomira Kecmanovića i Hamada Međedovića koji imaju ozbiljne juniorske svetske rezultate. Tako da kažem sa te strane, zaista je njima sve čestitke, što znači jedan kontinuitet razvoja našeg tenisa. A tu je Kecmanović negde oko 200. mesta, čini mi se. Jeste, da. I Miomir se tu vrti, tako da kažem. U svakom slučaju sve su to naši potencijali, ali mislim da smo mi jedna vrlo, vrlo ozbiljna nacija teniska na svetskoj mapi teniskoj. Prema tome, s ovime smo pokazali da mi samo idemo i dalje s tim vrlo ozbiljnim kontinuitetom. Naravno, sad trebamo da sačekamo, ajde kažem, i beričetnije sezone, da momci i devojke opet na neki način, eto, imaju malo više i te neke, da kažem, i sportske sreće, da nema tih prokletih povreda i svega, da budu zdravi, da u kontinuitetu odigraju veći broj turnira i onda će biti sigurno i boljih rezultata. Kada govorimo o povredama, probleme u prošlosti sa povredama je imao čovek koji je možda negde obeležio
prethodnu sezonu što tiče srpskog tenisa, Filip Krajinović. Ali ajde da prokomentarišemo pre toga Olgu Danilović. I ona je imala problema malo sa povredama. Interesuje me vaše mišljenje o njenom dometu. Pa, Olga je zaista izuzetan talent, uopšte nema diskusije. Ona je već i pokazala da je sam vrh svetskog juniorskog tenisa. Ona ima, naravno, još, da kažem, jednu sezonu gde može da igra, naravno, i juniorski tenis, ali mislim da će se ona sad sigurno bazirati na profesionalni tenis. Ima sva, ajde kažem, dobra prolazna vremena, tako da sa te strane je apsolutno jedan ogromno i veliki talent, ali opet, naravno, svi ono što sam već i govorio o tome, mislim, sam s time već i dosadio, dva faktora su tu presudna, to je ogroman rad i ogroman novac. Morate da imate zaista puno rada, dobar tim oko sebe i ogromnu količinu para. Mi dalje, da kažem, patimo sa time. Svi znamo vrlo dobro da su svi naši igrači u svim sportovima spremni, ali mi imamo izuzetno malo para, ograničene budžete, kako Ministarstvo sporta, tako i Olimpijski komitet i svi oni, da kažem, koji pomažu. Pokušavate to da kažemo kao potpredsednik Olimpijskog komiteta? Sigurno da, ja zaista moram da pohvalim rad Ministarstva sporta i sa druge strane moram da pohvalim i rad Olimpijskog komiteta zaista svom snagom. I moram, zaista, ljudi mene nekako gledaju sa te strane, ali moram da pohvalim prvog čoveka ove države, predsednika našeg Vučića, koji zaista svom snagom daje da se ti budžeti maksimalno napune. Svi znamo kakvi smo mi i koliko i generalno uopšte krizije, da kažem, i sport u svetu zbog umanjenog tog učestvovanja, da kažem, sponzora i država i tako dalje, svuda je kriza. Kad je svuda u svetu kriza, možda zamislite onda kakva je kod nas kriza. Ali, kažem, ogromni su napori u pitanju. Zaista je tu jedna ogromna pomoć i mi ćemo iz toga pokušati, kao što i sad s ovim rezultatima pokazujemo, da izvučemo maksimum. Ne želimo se, mi ne kukamo ni za šta, puno se radi, ali eto, zajedničkim snaga ćemo pokušati da izvučemo što više možemo iz države i naravno iz nekih drugih, da kažem, sponzorskih nekih ugovora i tako dalje i da pokušamo na taj način da pomognemo rezultatima u srpskom sportu. Dobro, kada govorimo, spomenuli smo Filipa Krajinovića, komentar malo na njegovu igru, na njegov praktično završetak sezone. Zašto on odavno nije bio tu gde mu je mesto? Pričalo se o povredama, pričalo se o problematičnim menadžerima i tako dalje. Evo, iz vašeg ugla gledano, on je tu bio u reprezentaciji uvek sa vama. Kako je vaše mišljenje? Pa ja ono što moram da kažem za Filipa, on je zaista izuzetan momak, sigurno da. Ja sam ga i prepoznao kao velikog talenta i to i nije bila neka velika pamet prepoznati ga. On je već dugi niz godina i kao junior već bio u ugovoru sa IMG-om, to je sa njih Bolitieri akademijom i tamo je i odrastao. Sigurno da je ubačen, kako mi to žargonski kažemo, treneri u jednu popriličnu mašinu, a to znači da je premlad i nedovoljno fizički spreman i pripremljen ušao u profesionalni tenis. Pokazuje jedan ogroman rezultat juniorski i sa druge strane, naravno, svi prosto matematikom pretpostavljaju da bi isto takav rezultat trebao da napravi u seniorskom tenisu, ali ne tom brzinom. Vas zapad jednostavno troši brže. Oni ne razmišljaju o našim igračima kao nekome iz koga će izvući rezultat, koji je rezultat koji će trajati dugi niz sezona i da vas kao igrača ili vaše telo sačuvaju. Oni gledaju malo na taj deo koji se zove veliki spektakularan rezultat, da bude neki bum i tako dalje, da iz toga mogu što više, naravno, sa time da izvuku novca. Tako da kažem, sa te strane, on sigurno da jeste u jednom delu i žrtva toga. S druge strane, ne paze o vama o toliko koliko vas paze vaši domaći treneri i vaši domaći timovi. Mi smo uz ove momke nekako bili stalno tu, uz naše ove sve top igrače su i naši fizioterapeuti, maseri i naši kondicioni treneri i naši psiholozi su tu, zaista jedni timovi, naravno teniski treneri, tako da drugačije mi vodimo računa o našim igračima nego, da kažem, taj zapadni sistem. Tako da s te strane ja zaista Filipu želim da obrazuje dobar tim oko sebe. Ja sam mu tu od pomoći. On je nedavno bio kod mene u nekom razgovoru. Mi smo, naravno, kao i sa svim igračima, sam izuzetno dobar prijatelj. Tako da i ja ću tu biti da im, eto, uvek pomognem i da pokušamo zajedničkim snagama da iznađemo neke rešenje što se tiče njihovih timova. Govori se tu baš o drugarstvu između i to je sjajan podatak. Dakle, uvek su oni tu. On je govorio o pomoći Novaka Đokovića koje mu je pružio. Tu je Viktor, tu je Janko. Svi su oni nekako bili za te mlađe igrače tu. Kada im je trebalo, oni su bili tu. Zajedno sa kompletnom teniskom strukturom u Srbiji. Pa ja mislim da smo mi preneli onu atmosferu, ajde da kažem, kakva inače vlada kod nas generalno u sportu, a to je da pomažemo jedni drugim. Zaista je tu se nastavio taj sled još od ovih ranijih generacija, od Bobe Živojinovića, pa
ka nama ovamo je ostalo sve apsolutno tako jedna atmosfera. Nije to u svim sportovima tako, zato to pa i dobro, potencira. U svakom slučaju ja moram da kažem da za tenis, ono kako sam ja odrastao na čuvenom Novom Beogradu, gde je hiljade sportista vrhunski bilo, mi smo odrastali u toj jednoj atmosferi onih starijih koji pomažu mlađima i koji na neki način ih i sa time koliko ih oni cene i stavljaju sa njima da igraju, bio to fudbal ili basket, košarka ili naravno tenis, na taj način jednostavno ih prepoznajete i dajete im do znanja da zaista jesu dobri. To je ono pravo, iskreno pumpanje samopouzdanja. Kad vas priznaju vaši saigrači, oni koji su gore u vrhu, a vi ste naravno na početku, tek se penjete iz one prve grane, e to je ono suština toga da vam to zaista daje ono pravo samopouzdanje i tu nastoji igrače. Zato ja govorim o tome da je jako važan taj u budućnosti koji treba da izgradimo nacionalni teniski centar. Ja na Adi Cigali uz pomoć države koje se zahvaljujem imam taj jedan centar gde ćemo vremenom pokušati da takvi centri kao što je Novakov centar, kao što je i Jankov, isto teniska akademija, da pokušamo da to budu centri koji će biti ti nacionalni teniski centri. Ima ih nekoliko i po čitavoj Srbiji gde ćemo mi, da kažem, odgajati naše buduće šampione. Ima li tu talenata neke koje već sad vidite kao moguće šampione? Sigurno da ih ima. Konkretno kod vas. Sada što se tiče baš moje teniske akademije, ja imam zaista dve devojčice koje su izuzetno talentovane, Teodora Vujčić i Anđela Vuković, koje će sada u ovom periodu vremena raditi i trenirati sa mnom. One su naše, da kažem, šampionke bile do 12-14 godina, sada kreću i sa tim ITF turnirima do 18, ovo će nam biti sledeća sezona prva. Tako da kažem, ima ih talentovanih, meni dolaze i naša deca, moram da naglasim to, iz čitavog sveta. Tako da već sam i pomenuo, naravno i našeg mlađenog Hamada Međedovića, koji je drugi u Evropi do 14 godina, a opet pokazuje jedan izuzetan talent i koji kod mene bio 3 godine, on je sad trenutno u akademiji kod Janka Tipsarevića. I za njega smo završili neke stvari kao što smo u prošlosti završili taj finansiranje i sve ostalo i sa Jankom i sa Novakom i sa Borisom Pašanskim i tako dalje. Tako da kažem, sa te strane zaista eto radimo svom snagom da izguramo tu mladu generaciju. I to je sjajna stvar da teniseri čiji su koreni ovde, dođu ovde, da na primjer nemamo jednu Andreju Petković da bude u Nemačkoj, nego da dođe ovde da bude naša. Dakle, da bude... Ja se slažem sa ono što je nama zaista potrebno, potrebno nam je infrastruktura. Mi smo, a opet da kažem, jedna ponosna, izuzetna zemlja koja ima, naravno, u perspektivi i želju i imamo ideje i tako dalje da izgradimo te teniske centre. Mi ćemo to sasvim sigurno raditi. Ja već imam jedan ozbiljan projekat koji sam pokrenuo zadnje dve nedelje. Ja sam proveo u jednom prelepom gradu Somboru, gde sam razgovarao sa gradonačelnicom koja je jedna izuzetna žena, gde ćemo sa te strane pokušati i u tim lokalima da napravimo neke teniske akademije. Odatle nam je Fića Krajinović, gde su se nama već u toj jednoj mapi teniskoj pojavljivali vrhunski talenti, gde znamo da oni sigurno u samom Somboru i u svim tim mestima oko Sombora negdje čuče i čekaju da se mi pojavimo, da ih naučimo da igraju tenis i da oni naravno naprave vrhunske rezultate koje sve imaju naše devojke i momci. E sad, kad smo kod Krajinovića, ajde još malo da pričamo o njemu. Dakle, šta predviđate njemu, koji su njegovi dometi u 2018. Znamo svi kako se završila prošla sezona, polufinale u Parizu, pa onda, tačnije finale, finale Pariza, a onda u tom finalu prvi set protiv Jacka Socka je dobio Krajinović. Znamo svi kako je Jack Sock posle prošao na završnom Mastersu, igrao je polufinale. Dakle, kakvi su njegovi dometi i koliko u tom njegovom, ajde da kažemo, uspehu u najavi u 2018. možemo pomogne ranking, s obzirom na to da je 34. Dakle, faktički je tu među nosiocima na turnirima. Za mene lično, što se Filipa tiče, on je top 10 igrač. Tu uopšte nema diskusije. Što se tenisa tiče, on apsolutno sve zna i on, što se tenisa tiče, neće imati problem. Drugi parametar koji je jako važan i bitan, to je njegova fizička pripremljenost. Vi da biste igrali kontinuitetu, taj broj turnira u toku godine, on sada u ovom trenutku će morati da igra veći broj turnira, jer će iz tog većeg broja turnira pokušati taj jedan kontinuitet rezultata u 12, praktično 11 meseci, koliko je duga sezona, da izvuče neki maksimum. Tako da kažem, sa te strane, kad idete na tu jednu dugu stazu gde je u pitanju jedna izdržljivost, tu morate biti fizički spremni. Koliko bude bio fizički spreman i zdrav, to će ogromno meni zavisiti od toga koliko će on moći da da teniski, to je sa rezultatima na turnirima. Tenis, apsolutno, sve umeje, zna, naučen igrač, veliki profesionalac, to nema diskusije. Vidit ćemo kako će se ponašati njegovo telo, koliko će on ozbiljno shvatiti ovaj deo i ovaj segment i njegov tim, naravno što se tiče fizičke pripremljenosti.
To je ključ svega. Drugo, ono što ja moram da naglasim, nedavno sam sad bio sa jednom sjajnom ženom, Marija Srećko, koja je psiholog, koja zaista odlično radi svoj posao, potrebno sam i ti ljudi. Oni ne laze na jedan pregraš svojih ličnih, privatnih problema vezano s njihovim profesionalnim karijerama koji su prošli mnogo toga, jer teniseri od 10 godina juniorske karijere se užasno potroše mentalno i emotivno. Tako da kažem, sa te strane mi moramo da radimo na njima i da ih tu oporavljamo, ne samo na ovom segmentu teniskom i kondicionom. To su stručnosti koji su nam isto potrebni, ih imamo u zemlji. Ja se nadam da će oni biti ozbiljno uključeni u ove timove. A šta Fića sam kaže, koji je njegov cilj za 2018? Pa sigurno da Fića kao i svaki igrač, a to je da ide na turnire i da gura meč po meč, tako da on nema mnogo neke filozofije niti priče o tome. Nema želju, na primjer, da završi u prvih 20, prvih 15? Sigurno da ima, ali opet on zna koliko je to dug put i zna koliko dugo traje svaki meč ili svaki reling u toku jednog poena, tako da tu praviti neki planov, razgovarati o tome, to treba i da rade timovi. Fića treba da radi svoj deo posla i kada iđe na teren da daje svoj maksimum, oni da ga pripreme i naravno posle toga da ga oporavljaju i da je spreman za sledeći meč. To je recept vrlo jednostavan. Što se tiče Viktora Trojickog i Janka Tipsarevića, Viktor prošlu godinu nije bio na nivou prethodnih sezona. Pa ja imam neki utisak da Viktor jeste, to je njegov ogromno ženi sezonu, želji u sezoni ranije, eto, da mu se desilo i to da je naravno nekako sagoreo. On je i bio svestan toga i osjećao je to da može, naravno, sasvim sigurno i da, hajde da kažem, da na neki način, a ne znam, u svakom slučaju pokuša da uđe u tih 10 na svetu, jer je bio 12. i on je osjećao i ima taj potencijal. To nema diskusije kad ste 12. biti 9. 8. ili 7. apsolutno nema tu mnogo razlike među bodovima u Kranjoviću. Nikakve razlike, sem evo jednog rezultata kakav je napravio Filip Krajnović. Kad je to mogao Filip da uradi, sigurno da je to sposoban i Viktor i obrnuto. Prema tome, tu uopšte nema diskusije da li su oni spremni i sposobni za to. Ali kažem, tu vam opet igra ulogu i taj deo priče o kom govorim. On se oženio u toj jednoj fazi perioda, postoje tata i tako dalje, dobio nove obaveze i sve to utiče na igrača i sve to negde treba upakovati i spakovati. Nije to uopšte jednostavno i lako. Moram da naglasim, to je individualan sport, svo to breme, da kažem, svi tih rezultata i dobrih i loših nosite na svojim leđima i nije lako deliti to sa svojim timom, ali nekako sve to vi nosite sami individualno. Tako da s te strane to je dosta komplikovano. Janko, da li su povrede konačno iza njega? Ja mislim da su povredi za njega. Ja mislim da neko, ako ima veću želju za tenisom i veću želju i motiv za treningom i za svima, onda je Janko broj jedan na svetu. To je neverovatan čovjek koji mene zaista zadivljuje s njegovim i, da kažem, u ovom trenutku ambicijama i tom strašću na koji način i kako on trenira. To je svaki trening maksimum, to je sve upiranje do poslednjeg onoga, da kažem, atoma snage. Neverovatno je da u tim godinama i sve ovo što ga je nekako sputavalo, ispuštalo i vuklo na dno, što bi se rekli da završi karijeru, on ipak izdržao, istrpeo, trpeo sve to i evo ga ponovo spreman za ovu sezonu. Šta drugo da kažem nego ono da mu poželimo puno sreće i puno zdravlja u narednoj sezoni kao i svim momcima i devojkama, naročito za Janka koji se baš napatio zadnje dve godine. I da mu poželimo da naravno više nema tih problema i da pokuša da uradi ono, a to je da na neki častan i pravi način završi svoju karijeru u sljedeću jednu, dve ili tri sezone, koliko bude odlučio da igra, da ne bude tih prokletih povreda i da bude zdrav. Lajović i Đere? Pa sigurno što se Đereja tiče, da on je njegov prvi ulazak u 100 na svetu, tu je, kotrlja se negde. Ja opet stalno pričam istu priču, jako je bitan tim. Kada uđete u 100 na svetu, morate da imate ozbiljne ljude oko sebe. Morate imati oni koji će ozbiljno da vas pripremaju. Koliko to novca iziskuje, gospodine Bradoviću? Pa ja uvek nekako u tenisu izbegavam da govorim o tim ciframa, ali moram da kažem da tenis, kako je počeo da se pomera, da kažem i taj prize money na US Openu, znači idemo ka desetinama miliona i tako dalje, nekako i sve ovo što se dešava u samom biznisu tenisa je sve skuplje i skuplje. Skuplje treniranje, na kraju krajeva skupi su svi ljudi koji su sa vama i tako dalje, su stručnjaci sve bolji, bolji i kvalitetniji. Cela ta mašinerija je napravila da tu učestvuje se više i više novca. U pitanju su sigurno na desetine pa i stotine hiljada evra koje morate da imate u svojim budžetima da biste imali ozbiljne timove. I naravno tu rade i ozbiljne menedžerske kompanije, naravno tu rade i ozbiljne države u smislu budžeta
teniskih federacija i sa druge strane opet moram da kažem da i sami igrači moraju da ulože više u sebe, to jest ono novac koji zarađuju, da ne bude novac koji će odmah trošiti, nego da ponovo ulože u sebe. To naravno i za njih same jeste ogroman rizik, ali kažem, jednostavno bez tih nekih stvari ni nema dobitka, morate da uložite da biste dobijali. Prema tome i do samih igrača. Ovi koji su oko 100 na svetu sigurno da nemaju dovoljno novca u samoj toj, da kažem, početku imaju svoj zaradi da mogu da prate timovi, onda moraju da se snalaze na razno razne načine. Ali opet kažem, stvar je izuzetno komplikovana. Ja mislim da je to jedan što se toga tiče samog ulaganja i opšte dobitaka za igrača, jedan od najneorganizovanijih sportova na svetu. Zaista, tenis puno donosi, ali puno novca donosi, ne znam, nekim institucijama, ogromnim velikim sistemima kao što je ITF, kao što je ATP, kao što je VTA, te velike kompanije i vlasnici, da kažem, tih velikih turnira. Sami igrači i oni ljudi oko njih apsolutno dobijaju trunke sa stola. To ne znam u budućnosti koliko će dobro biti za sport, jer sve je skuplje, a igrači imaju sve manje novca, tako da sa te strane ne znam kako će se to izbalansirati. E sad ono što gledalce pretpostavljam negde najviše interesuje, namjerno sam Novaka Đokovića negde ostavio za kraj ove priče o našim igračima. Sezona negde za zaborav. Dobar početak. Pričali smo o tom okršaju sa Andy Murrayem. Odličan meč 2-1 za Novaka na početku sezone u Kataru. Svi su očekivali borbu između njih dvojice onako kako se završila prethodna sezona zapravo 2016. da će tako biti 2017. Međutim, onda se sve promenilo. Prvo što je usledilo, onaj nesrećni poraz od Denisa Istomina u Australiji. Pa da, ono što, mislim, šta tu može dalje da se kaže, nego jednostavno to je sport. Sigurno da igrači generalno su ljudska bića, nisu mašine, prema tome imate te oscilacije, to je prirodno i normalno. Faktor koji je tu presudan, ja mislim da je mentalni faktor u smislu eto tog nekog motiva i svega da odjedan put to vam sve nešto splasne. Opet govorimo o tome da je to individualan sport, vi nekako vučete i za sebe i za druge. Imate svoj tim, ali vi nekako vučete taj tim za sobom i na samom terenu taj tim ne učestvuje sa vama. Što je suština svega, da vi trošite ogromnu količinu energije, bodreće njih, oni bodre vas, ogromno je tu potrošiti. Kažem, nije nimalo lako, igrači sve savršenije treniraju. Mi sad smo očevici toga da su servisi porasli sa brzinama, broj relinga, kretanje svega, brzina lopte u toku relinga je daleko brža. Ako pogledate tenis Novakovog trenutnog, da kažem, trenera Andrea Agassija i Novakov tenis, tu su lopte brže u proseku od 30 do 50 km samo u toku relinga kada igrači trče levo-desno. Sve te sile za ustavljanje kočenja, to sve utiče na telo. To je poprilično ogromna količina jednog fizičkog i mentalnog stresa. Tako da kažem, sa te strane, sve se to užasno ubrzalo i sigurno da to utiče onda i na potrošnju igrača. Nije Novak mašina kao ni ostali igrači i moralo je to negde nekako u jednom trenutku i da popusti. Vi odlučujete da li će vam popustiti telo ili će vam na neki način psiha reći, ej, daj malo da se odmorim. I to je ono što se desilo sa Novakom. Što se Novaku da desilo, baš u tom nekom nastavku sezone, kada govorimo o tim nekim najvećim turnirima, usledio je Roland Garros, on je branio titulu i u Parizu, a onda u meču sa Dominikom Timom činio se bezvoljnim na terenu. Kao da ga nije bilo. To je konstatovao čitav teniski svet. Upravo taj mentalni moment je kod njega bio očigledno presudan da on u tom trenutku kaže dosta je bilo. Da, ja kažem, ne treba se uopšte baviti tim nekim pojedinačnim analizama u smislu da jednostavno vi pre toga doživite jedan vaš pad u glavi, znači govorimo o tom motivu, o vašem telu, o oporavku, o svemu itd. I to je nešto što je ključ onoga što se kasnije, da kažem, i to nešto loše desi. Ali kažem, sve to profesionalni sport, sve to prirodno i normalno, nismo mi uopšte kao i obični ljudi svaki dan isti, prema tome imamo hiljade uticaja na nas u toku jednog običnog dana. I to je sasvim prirodno i normalno. Možda zamijeti igrače koji menjaju kontinente, menjaju sa druge strane i vremenske zone i klimatske uslove i tako dalje. Užasno je sve naporno i teško. Tu nema diskusije. A opet kažem, sa druge strane od njih se traži sve više i više i oni su sve jači i jači, sve bolji i bolji. Nekada ste imali u 100 igrača na svetu 100 igrača. Vi sad imate 300 igrača na svetu koji učestvuju za tih 100 koji ulaze, izlaze i tako dalje. Znači, stvoren je taj ogroman čep izuzetno kvalitetnih igrača koji savršeno rade sve
svi isto. Ja kada vidim na futures turnirima igrače kakav u nekim mečima znaju tenis da odigraju, to je apsolutno najniži nivo turnira profesionalno, da odigraju isti tenis kao i kad gledate na Grand Slamu onih koji su recimo u 50 najboljih na svetu. Prema tome, ogromna je konkurencija i zaista je teško biti u samom vrhu toliki niz godina kao što je recimo Novak. Ubrzo zatim, međutim, za širu javnost, da tako kažem, potpuno neočekivano, došlo je do promene kompletnog stručnog štaba, a onda je došla i ta povreda na Wimbledonu. Dakle, solidno je krenuo taj turnir u Wimbledonu, međutim, na kraju je ta povreda lakta bila presudna, ali je pre toga promenio kompletan stručni štab. Vaše mišljenje o tome zbog čega je on to tako uradio, znate Novaka, znate njegov stručni štab, godinama ste naravno u kontaktu. Šta je bilo presudno da dođe do te promene? Pa u svakom slučaju Novak, nema diskusije. On je sam koji je sve to izmerio i rekao, vi imate način komunikacije sa nekim 5-10 godina, s kim se već koliko provedete itd. I zadivljujuće i to bilo koliko dugo je Novak i držao tim u sebi. On je bio jedan od retkih, bezmali jedini, koji je stabilno držao taj broj ljudi oko sebe, pa na kraju krajeva i mene u Davis Cup reprezentaciji Srbije. Uz Rafu, na primjer. Gde sam ja bio 11 godina, jeste. Pa naravno, da. Mislim, opet govorimo o Rafinom timu gde su u jednoj fazi, onda posle toga priključio, ne znam kao i sada, Carlos Moya i tako dalje. Menio je on tu dosta ljudi koji su bili sa njim. Novak je to poprilično stabilno držao. Ali ono što moram da kažem, sigurno da jeste Novak tu. Ja ću uvek, naravno, podržavati Novaka, ali podržavat ću i njegov tim. Mislim da su momci zaista sjajno uradili taj posao, fantastično. Niko ne kaže da za sezonu dve se neki od njih neće vratiti nazad u tim. Na kraju krajeva, to su momci koji su pokazali vrhunski rezultat da će oni posle svojim radom i iskustvom u nekom drugom timu ili u nekim drugim klubima, akademijama, opet pomoći nekim sledećima koji će doći na scenu. Prema tome, to je jedna zajednička vrlo pozitivna priča. Što je više boljih rezultata i probijenja tih nekih granica, mi pokazujemo u tom jednom, da kažem, procesu treniranja da smo sve savršeni i sve bolji. I na kraju krajeva, ono što je suština ovog sporta, publici je sve interesantnije. Tenis je širom planete, gleda sve više i više. Teniseri su prepoznati u svetu, što znači vrlo su popularni, što pokazuje naravno popularnost tog sporta i to je dobro. Sigurno da je mnogo bolje da pričamo o tenisu nego da pričamo o nekim raketama koje će leteti po planeti. Prema tome, sasvim sigurno da je to dobro za sve nas i samo nek se tako nastavi. Šta je bilo? Bilo je sezona za Novaka, počinje egzibicijom u Abu Dhabiju, a onda sledi prvi Grand Slam u Australiji. Može li prema vašem mišljenju Novak do titule u Melbourneu? Teniski stručnjaci su tu negde podeljeni, svi znaju naravno ko je Novak, ali s druge strane, sumnjičavi su negde po pitanju njegove spremnosti da u ovom trenutku osvoje Australiju. Što fizički, što mentalno? Pa ja moram da kažem samo jedan primer. Novak je te godine, to je bilo, ja mislim, pre 4 sezone, koliko, kada je osvojio Australian Open, došao u Belgiju da igra Davis Cup. Znači, iz jedne atmosfere i, da kažem, uslova gde je Australija 40 stepeni i tako dalje, otvoreno, je došao u halu, hladno, na zemljani teren protiv Belgije. Ja mislim da je on trenirao 35 minuta ukupno pre taj meč. Dobio Rohusa koji je izuzetan igrač na zemlji i tako dalje, bez ikakve problema u 3 seta. Po popriličnom blatu koji su nam spremili gospoda iz organizatori i belgijski tim. Tako da, kažem, sa te strane, Novak se tu prilagodio u 30 minuta igranje. Svi vrlo dobro znamo kako se Novak prilagođava. Tako da, kažem, sa te strane, šta mogu da kažem Novak, koji će na desetine ili stotine puta pokazao da je izuzetan, neverovatan i da tu nikakvih pravila nema. Prema tome, ja sam ubeđen da će on biti spreman za sezonu. Da li Novak Đoković može da osvoji Australian Open i da li mu ja to želim? Apsolutno mislim da može i ja mu zaista želim. I ja nekako, da kažem, kao i svi naši navijači, verovatno i potajno nekako očekujem da on to i uradi. Ne znam zašto, osjećam tu neku energiju. Eto, čak što više o tome govorim, sam i ubeđen da će on to uspeti i da ćemo ga ponovo vidjeti sa velikim peharom iznad glave. Vidjet ćemo i žeb kakav ćemo biti s obzirom na to da on sezonu počinje kao 12. igrač. Dakle, u ovim nekima, da tako kažem, neće do samo kraja, do polufinalu, finalu igrati sa ovim najboljima, nego će to možda biti i nešto malo ranije. Ja mislim da će ostali gledati žreb, tako da će ostali u stvari gledati gde će Novak u čiji polovini biti i gde će se susreti sa njim i kada ranije. Tako da mislim što se tiče tog žreba, svi očekuju
i čekuju to da ne bude na njihovoj polovini i da se negde ne sretnu sa Novakom, ne znam, u četvrtfinalu, ovi veliki. Tako da kažem, s te strane, ja mislim da oni to priželjkuju. Što se Novaka tiče, on je tu apsolutno miran, uvek je bio miran. Ja znam X turnira na kojem smo Novak i ja bili zajedno, ma njega uopšte nije ni drugo kolo interesovalo. On čuje igrač koji je prvo kolo, tu je fokusiran, drugo kolo, ne interesuje ga uopšte ko će biti. Kad se to završi, ko je, onda idemo sa skautingom i pričamo o tom sledećem igraču. Prema tome, Novak ide korak po korak, tako se i priprema i nema igrača na svetu za koga Novak ne smatra da ne može da ga pobedi. To je već toliko puta pokazao. Ima ogroman izazov, postoje i drugi put otac, tako da sad ima još veći razlog da još više, da kažem, po znacima navoda, radi, dokaže se, ima sve namešteno kako treba, jednu harmoničnu porodicu, jedan sjajan tim ljudi oko sebe, prema tome nema razloga da ne napravi taj rezultat. E sad, kako stoji stvar sa njegovom povredom? Da li je ta povreda lakta u potpunosti zalečena? Govorilo se o tome hoće li morati na operaciju ili će to uspeti da uradi rehabilitacijom nekim putem. Pritam vas to isključivo, prvenstveno zapravo zbog tog njegovog servisa. Da li od tog početnog udarca koji je morao da menja, kako je sam govorio tokom sezone, imao je puno problema. Sećamo se kad je dominirao, harao, taj servis je bio zaista odličan. Međutim, posle je morao da ga koriguje, nismo znali zbog čega i kako. Onda je to bilo da je to objašnjenje bilo da je to zbog lakta. Da li je ta povreda u potpunosti zalečena? Ja imam informacije da jeste. On je trenirao i sa Filipom Krajnovićem ovde. Fiće je nedavno bio kod mene. Fiće kaže da je teniski apsolutno sve kako treba i kako valja. Tako da kažem, sa te strane, zaista se mi očekujemo da sve to funkcioniše kako treba. Jedno je sasvim sigurno. To je morate da uđete u maksimum opterećenje realnog meča. Ne trening mečeva, ne bilo čega, nego jednostavno mora krenati igrati turnira. I tada će sigurno i Novak i njegov medijski tim biti načisto da li on jeste ili nije spreman. Ali ja mislim da to sve što Novak i proba i pokušava i tako dalje, da je on apsolutno spreman za sve to. Čim je on najavio njegovu celu sezonu i sve ostalo, sigurno on to ne bi radio. Vidim da u izjavama nema nikakvih nedoumica i tako dalje, da je poprilično čvrst u svojim izjavama i sa te strane mi to nešto, koliko ga bar ja poznajem, a mislim da ga dobro poznajem, da je apsolutno spreman za sledeću sezonu. Govori se o tim nekim novinama koje uvodi u svoju igru. Lično ja, laički gledano, ne znam šta bi Novak Đoković mogao da poboljša. Svi kažu Novak na vrhuncu je bolji od Federera na vrhuncu, bolji od Nadala na vrhuncu. Čuli smo raznorazne komentare na tu temu prethodnih dana, ali opet neke novine su tu. Koliko njegov stručni štab može da mu pomogne u povratku na vrh? Tu smo sada zatekli, pored Andreja Agassija, jedno novo lice, a to je Radek Stepanek. Opet, kažem, Novakova ideja. Mislim da izuzetno dobro poznajem Radeka još od njegovih onih, da kažem, prvih dana profesionalnih, tako da na puno turnira smo bili zajedno. Igrao je za češku reprezentaciju i Davis Cupa ga dobro poznajem. Tako da kažem, s te strane, jedan apsolutno, ajde da kažem, suprotan karakter Novaku. Upravo tako, da. Novak, to što je ubacio svoj tim i ubacio nekoga gde možda i taj neki, ajde da kažem, kamenčić u cipeli je nešto što on želi da mu i prija, ali na neki način i da mu žulja i da mu ga podseća na neke stvari koje bi trebao da uradi. Novak je vrlo kompleksna ličnost, vrlo interesantan, zanimljiv, tako da sa te strane on tako na neki način i sebi, da kažem, kreira i organizuje život. Prema tome, ako me neko pita zašto je urađeno, pa zato što jednostavno to je Novak. On to zaista voli, želi i to je ta njegova kombinatorika s kojoj on poprilično svakoga šokira, kao, ne znam, u svakoj narednoj sezoni kada se neka velika rockstar zvezda pojavi sa nekom novom frizurom, nekom novom stylingu i tako dalje, ne može niko da ga prepozna. Evo, prilike, takav je Novak. Novak ima taj jedan karakter, ja mislim da je on najzanimljiviji, po znacima navoda, karakterno, broj jedan svih vremena. Tako da je ljudima on interesantan, zanimljiv. I ovo što je sad uzeo Stepanika, svima je to interesantno i zanimljivo. Interesantan je Stepanik. I veliki je tu znak pitanja zašto, zbog čega, kako, ali evo sad vidit ćemo u svemu tome. Ono što mogu da kažem, precizno, teniski Stepanik izuzetno vole igrač, prema tome. Upravo to sam. To je jedan segment koji sa Borisom Bekerom Novak na neki način popravljao i sve mu je bolje i bolje. Sigurno da je to jedan od segmenata koji je Novak gledao,
koji treba da popravi, a gde može da mu pomogne Radek Stepanek. Drugo, Radek Stepanek je poprilično limitiran igrač bio što se tiče njegove igre, a imao je fantastičan i dubl, i fantastičan i single, i fantastičan Davis Cup rezultat. Prema tome, sa tim oružjima s kojim imam bara, to je otprilike, znate, kao da ga razgovaram o tome da sa tri traktova krećete da ratujete protiv Kine. Znači, to je neko koji uspevao da pobedi Kinu, jeli, figurativno u tim nekim teniskim ratovima. Znači, ozbiljne igrače sa vrlo malo, da kažem, tih sredstava ili oruđe ili oružja iz kojih je on mogao da ratuje. Prema tome, mi moramo da cenimo tu njegovu psihu, da se on dobro sa time snalazio, pa ako bude dobro shvatao Novaka, a ja mislim da je njega Novak zato i angažovao, da sa tim oružjima koje raspolože Novak, da će on dati dobre savete Novaku kako da lakše pobeđuje svoje protivnike. Možda to i jeste poenta, dakle, psiha negde ta, pored tog voleja koji će on sigurno pomoći Novaku, ali ta negde psiha... Beker je tu negde pomogao Novaka što se tiče te psihe u tim nekim odlučujućim trenucima. Očekuje se to verovatno sad do male od Radeka Stepanika. Radek je daleko mlađi sa mnogo više energije svega, aktuelnije i tako dalje. Ovo što sam malo pre rekao, mislim da će se mnogi baviti tom analizom. Evo neka ovo bude šlagvor za gospodina Vilandera koji je puno hvalio Novaka. Pa neka čuje i mene, može neko mu prenese ovaj intervju. Tako da sa te strane mislim da je to jedan od razloga ključnih zašto je Novak angažovao Stepaneka, a vidit ćemo da li sam u pravu, ja mislim da sam u pravu. Još malo Stepaneku, interesantno, spomenuli ste dakle taj Davis Cup, spomenuli ste, on je znao i da provocira na terenu, dakle kompleksan igrač, da to tako možemo negde da svedemo. Znamo svi kako se, šta se dešavalo i taj srednji prst na mreži protiv naših igrača i tako dalje i tako dalje. Međutim, to je Radek Stepanek. To je ono što je možda Novak negde i... Ja moram da kažem, eto, sad da kažemo neku ekskluzivu. Radek Stepanek je igrao pre, da se setim već godina, ne znam ja, recimo 2008. ili 2009. Novak je u Rimu igrao turnir gde je trebao da se suoče protiv Radeka. Dva dana pre toga, čak jedan dan, Novak je s njim trenirao. Taj dan kada Radek igra meč, znači on je s vama juče trenirao, onda saznao da vas ide u žrebu i desilo se to da ste u žrebu jedan protiv drugog. Kad dođete u klubu, vi njemu kažete dobro jutro, on se ne javi. Tako da to vam je Radek Stepanek. Prema tome, ako pričate o nekome, ono, prljavi Hari ili već kako i tako dalje, on je taj. Znači, on nije u dvoboju onaj koji je pošten, on će taj svoj neki pištolj ili metak negde sakriti i to je to. I to je on pokazivo i svi igrači njemu sve to znaju. Naravno, sada u toj nekoj priči kad jedan veliki Novak Đoković kaže da je on veliki prijatelj sa Radekom Stepanikom, Novak je učinio to sigurno da je Radeka stavio na jedan pijedestal jednog izuzetnog čoveka, poštenog i tako dalje, iskrenog, dobrog, pravog sportiste. Za mene lično je ono što će se složiti čitava slačionica na ATP turniru, najprljaviji, najbezobrazniji, najnevaspitaniji ikada Radek Stepanik. Ali, naravno, to je taj deo priče koji svi mi znamo. Novak će ga sigurno prevaspitati, on uz Novaka mora da bude fini, ali te neke tajne psihe i toga kako je on uspio da istrpi da nekoga nakon što on se ujutru ne javi može i dalje da pogleda u oči, to je poprilično jedan ovako, da kažem, veliki emotivni izazov kako to neko može da proguta. I to će sigurno značiti Novaku i to su neki od trikova koji Novak koristi i zato jeste Novak po meni najveći genijalac koji se ikada pojavio na ATP turu. Andre Agassi. Pa, Andre interesantan, moram da kažem, Nevan Zimović i ja smo bili gosti kod njega i trenirali zajedno i tako dalje, jedan izuzetan karakter isto. Ja sam sa njim bio na turniru, on je igrao sa Nenadom u Las... Nije bilo u Las Vegasu, nego smo igrali turnir u Americi, sad ću se koji nije važno. U svakom slučaju, Andre je sa tog turnira bio diskvalifikovan, tako što je rekao sudiji da je ono, da je šupak, da je najgore i tako dalje, pa je dobio opomenu, pa je došao ponovo direktor turnira, pa je dobila neka svađa i onda su oni svih dogovorili da se nastavi meč, pa se Andre ponovo okrenuo i rekao, ali i dalje ću ti reći da si šupak. I onda je to bilo ono najgore od svega. Bio je diskvalifikovan i naravno turnir je puno izgubio sa time. U San Joseu je bio turnir, ali kažem sa te strane, Agassi je onaj dobar momak, ali po znacima navoda pamtimo denim, njegove varijante, frizure, ludila i tako dalje. Taj nestašni dečak gde je u Americi koja je bila onako poprilično, ajde kažem, teniski gledano i gledano sportski komunistička, u smislu sve to bilo po PS-u, kako bi mi to rekli, onom čuvenom pravilu službe vojnom. E tako sa te strane, Agassi je tu iskakao.
I on i dalje ima to nešto u sebi. Ali ga je onda negde supruga smirila, možemo to tako kažem. Sad moram da kažem, Agassi je spoje sa mojim omiljenim likom Steffi Graf, koja je izuzetno totalna jedna suprotnost. Potpuno nevjerovatno za ceo svet je to nevjerovatno. Apsolutno, i opet govorim o toj jednom triku koji radi Agassi, kakav je otprilike isti čini i Novak, što znači uzima momke u sebe koje su apsolutno protivno ili suprotni njemu. Prema tome, to su, da kažem, te igrice, moramo kažemo novo kada smo ga provalili, to je pročitali smo njegove namere, ali u svakom slučaju to govori njegovu genijalnost. Tako da s te strane Agassi je totalno suprotan karakter od Novaka razmišljanja. Ono što moram da kažem je nešto gde ti stilove igre su apsolutno isti. A to znači najbolji balans između forehanda i backhanda u njegovom dobu, govorimo o Andre Agassiju, i najbolji return igrač u tog doba je bio Andre Agassi. Do Novaka i Andy-a, verovatno. Sada, u ovom trenutku, najbolji balans između forehanda i backhanda, znači oba udarca, i najbolji return igrač za mene, ne samo u ovom dobu, nego svih vremena, a to je rekao i Agassi, je Novak Đoković. I oni su se spojili. Znači, hoću da govorim o tome da jednostavno to nešto što je bilo najbolje ikada je isto se pojavilo, ali u obliku Novaka Đokovića. Prema tome, oni imaju tu neku, da kažem, i sličnu priču tenisku, sličan stil igre i tako dalje, agresivni s osnovne linije, malo imaju tu patnju za tom igrom na mreži, ali eto, zato je Novak ubacio Bekera, pa sad u ovoj fazi ubacio Radeka Stepanika. Prema tome, sve to je namešteno idealno. Novak je to sve doterao do savršenstva. Ako pričamo o tome, pričamo o jednom potezu poslednjem koji je povukao Kasparov i rekao ja sam šampion sveta. Prema tome, Novak je veliki šahista i povukao izuzetan potez. Dometi u 2018. Pa ja zaista svih momaka očekujem da oni dublje uđu u tih 100 na svetu, da se Novak vrati na mesto broj 1, najiskrenije, da nam Janko bude zdrav, naravno i svi ostali momci, da Davis Cup reprezentacija, da kažem, ponovo napravi. Može li do nove salatare? Pa mislim, a šta govoriti o tome, 6 momaka u prvih 100 na svetu. Nema diskusije da oni nisu spremni i sposobni za to. Ostali su u svetskoj grupi, ostavili smo im, što se kaže, u amanet jednom vrlo ozbiljnu reprezentaciju u smislu Nenada Zimića, koji je selektor, želimo svu sreću. Prema tome, jedan ozbiljan rad, 12 godina Teniskog saveza Srbije, izuzetan. Prema tome, sa te strane, ja mislim da su zaista momci spremni. Ajde, poželim i devojkama, eto, ja ću sada raditi u ovim sezonama i ne tom ženskom timu, zato sam mi rekao da nisam bivši, možda ću se prihvatiti ako me budu zvali moji veliki prijatelji, naravno i dalje iz Teniskog saveza, da jednog dana preuzmem možda žensku reprezentaciju, pa da se okitimo i sa tim salatarama, kako ženskim i muškim, pa da eto, onda časno odem u penziju. Odgovorili ste na poslednje pitanje, gospodine Obradoviću. Hvala vam puno što ste bili gost. Hvala vam. Gledali ste Srbija Realno. Ostanite uz televiziju Naša i budite sa nama i sledećeg utorka u isto vreme. Prijatne noći.